Nemanja Petrović ima 25 godina, dolazi nam iz Podgorice. Završio je muzičku akademiju i nikada nije bio u emisiji Zvezde Granda. Nije ljubav stvar. To zna odlično Željko Joksimović, a to odlično zna i Nemanjina devojka, tako? Tako je. Nije ljubav stvar. Da čujemo kako se Nemanja pripremio za ovu sezonu. Više sreće drugi put, kažeš mi to tako lako, vidim da nam ne ide, a još kako moglo je, iako odeš ti, nešto tvoje znam, tu će ostati. Stvar, da bi ti je vratio, gledaj to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, to moje brodolom. Idi samo, samo, idi tamo, leti, pevaj srce drugome da. Bogom nije kraj, nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moj je prodor. Jedno poticalo, da, interesantno da je Đorđe David dao da, čim je zapevao tvoj dečko. Dobro. Luda žena. Ti uvek nešto izmisliš, od moje slona napraviš, pa mrtva hladna spremiš se. Ti za sobom vrata zalupiš i opet noćas parfem tvoj po celom gradu širi se. Ma ne lupaj, zmaj doživljaj, omišaja skupljam razbijeno i na moje oči rušiš stolove, pišaja plaćam popijeno, ma dokle to lura želo. Jesi lepa, jesi mlada, najluđa si mi do sada. Najluđa si mi to sada. Postoji. Postoji, kaže Sanja. Šta postoji? Da proverimo, da proverimo, ali pre toga da otvorimo ovaj naš zid ili kapsulu. Dva potencijalna da za ovog momka. Dobrodošao. Nemanja, Nemanja Petrović, Podgorica. Koliko je godina, Nemanja? 25. Dobrodošao. Bolje vas našao. Imaš hvala. Dva potencijala, da? Ti si, da? Koliko me pamćenje služi, prvi put u takmičenju li si bio? Jesam, prvi jednom put. Si, prvi put, da. Da, da, dobro. Prvpat. E, jel se baviš pevanjem inače? Da, bavim se pevanjem. Da. Dobro, imamo dva potencijalna, da, Jelena i George. Za prvi put, odlično. Da. Pa čuje se i da Nemanja peva i da to jako lepo radi, a i ovako gledam, posmatram ga, ima to jedno fino kulturno držanje. Vidi se da je kulturan momak. Da. Super. Hvala puno. George. Isto, ja sam ti posle prvog stiha dao. Super.
dao svetlo, jer kad neko tako sigurno uđe u pesmu, onda mi to pokazuje da ume. Posle toga si ljuljao onako, ali baš si ga ljuljao, međutim, ono, mislim da sa tobom, kada bi me odabrao, ako bi me odabrao, može da se radi. Dobro, biraj, Nemanja. Ja biram Jelenu. Hvala lepo, Nemanja. Lepo ćemo raditi i mislim da si veliki potencijal. Ako si spreman da radiš, mislim da si veliki potencijal i mi nemamo puno pevača iz Crne Gore, iz Podgorice. Mislim da je evo prilika. Da. Ništa, pozdravi Crnu Goru, Podgoricu, tamo dobio si mentora i to je to. Hvala tebi, evo, ova scena ti je zaista otvorila vrata, ona prva. Dalje je na tebi i na tvom mentoru da vidite dokle ćete dogurati, kako ćeš se pokazati ne samo u ovom show programu, već kako ćeš se svoj možda budućoj publici prikazati u muzičko-scenskom smislu.